Sine, slušaj mene. Ja sam ti doktor za te ljubavne probleme. Sve sam ja to prošao. I šta mi pali? Prvo se dobro isplačeš. Baš dobro, ko dete. Onda pozoveš kuravu da ti dođe kući. To nije problem, to mogu ja da ti sredim. Ništa seks, samo pričam. A onda odeš do apoteke. Kupiš ricinusovo ulje. Dobro se isereš, ako dok ne izbaciš sve iz sela. Napuniš kadru, skineš se go, istrljaš se sapunom. I opet se dobro isplačeš. I onda krećeš sa deprozepamom. 2 tablete, 1 vinjak, 2 tablete, 1 vinjak na svaki 6 sati. Znači, piješ, pišaš, piješ, pišaš. A 4 nedelje. I puno tečnost, to je stvarno važno. I 5. nedelje počinje stvar da se lomi. Ili se obesiš, ili nastaviš dalje. Ako rešiš da živiš, 2 vinjaka, 1 deprozepam. Na svaka 3 sata. Na svaka. I posle 15 godina ti bude bolje. Imaš motor? Ne. A nabaviš motor, to ti vraća samopouzdanje, znaš to? To ti nekako vrati ponos, znaš ono, grašeš neku Yamahu od 1000 kubika. Jesi vidio nekada motorđe da cmizdre za nekom ribom? Oral ti je 30, klasika 50, pola sata, sat vremena 100, anal ne radimo. Ili perverzije ne radimo. Je to okej? Plaća se unapred.